skinem se njega. Hajde. Obrigado! Olha! Hajde Bilja, ti Bilja. Bilja da skoči je tu! Vi gazuljce, ej! Da, sad skoka! Hajde! Pa za moj potuć na rožu. Ajde rođe, eti. Ajde. Ajde. Ajde rođe. Što opet gazda? Sliznit će se, ne mogu. Udar se sličkom. Ajde ovdje rođe, suhoj sa ovdje. Prvo še. Evo ovdje. Prvo zvekli od ovu dasku. Hajde, nek zvekli od dasku. Gledaj sad. Traži sebi suho gdje je bo. Ajde požuri. Vidio. Pa već go naskočim daći. Slavo, ajde Bilja, jedni drođe. Ne, nemoj mi prići. Rođe o mene, ajde rođe. Ajde, ajde. Aj ljudi, ja ništa ne snimam, jeb. Ovo nije vode kako ti iskoči. Ovo ti je vode kako ti iskoči. Ja viš kako izlazi. Odmah Rođa, tu, hajde svi tako. Znaš Rođa, ti mi za odmah do. Da ja kon. Šta? Ne! Nemo mi prići! Ne! Hajde, ko će jači jedan. Da ga zavintamo dole. Aj, ovo ti ga paču. Oj. Jedan. Dva. Oj, da mogu sve jači. Hajde i mene ruku. Da. Da ga zavintamo sam na pojezi. Jo. Da, evo, ovdje. Uf, strem. Jedan. O, kliziš! Ja mi podara ležim. De. Ja ti kaj klizi. Jedan me držao za mali prst, jepo. Ču za mali prst, za veliki te drži.
No sad do. Zid gazde se. Vista skok. Ja sam pridao. Kuće da ne naučeš. A na dva prsta moram stati. Ja ću vodu. Ajde. Za malo glavu čoženu. O, ima do jebo. Hajde Dili. Trebao sam kesu ga motati i iz vode snimati. Nije od notu. Samo da će moj stajat nikao. Hajde. Bio trijeza. Drži malo snima. Snima, smotri ruku. Neće. Ušli snimamo. Ne, dajem bast, kad ne. Koji stvarno čovjek umro, jezno.